Ovde ima hleba, ovde ima svega. Dođi ti što se stidiš, kosovsku kuhinju da vidiš. Pozdrav drugari i dobrodošli u još jednu epizodu Klošarske kuhinje. Znate, Kloša mnogo voli da jede voće i povrće. Isto tako voli i životinje. Ali desi se ponekad da Kloša pojede parče životinje. Danas sam kupio 4 parčeta krave. 3 velika i 1 malo. I od njih ćemo da spremimo lovačke šnicle. A za to će nam biti potrebno malo ulja, brašna, aleve paprike, belog luka i nekog otrova po vašem ukusu. Sada kad znamo šta nam sve treba, hajmo da pripremimo ove šnicle i da ih spremimo. Prvo što ćemo da uradimo je da proverimo okrajke našeg mesa i da skratimo malo ako imaju neke žilice. Tako da nam ostane čisto meso. Iako su ovo 4 parčeta mlade krave, mi ćemo ipak morati malo da izlupamo ovo meso da bi bilo malo mekše. Sada ćemo da pređemo meso oklagijom jednom, da ga lepo istanjimo. A sada ćemo u posudu da sipamo brašno. I alevu papriku i da to pomešamo. Treba da bude rumenkasto, ne treba da bude puno aleve paprike. Možda će nam trebati još malo brašna. Zaboravili smo da stavimo hemiju prvo. Ovde sada stavite neku hemiju po vašem izboru, samo da je slana i pospite svuda ovako po vašim šniclama. I sa druge strane. Hemije koliko god možete izdržite. Ako ste mlađi, vjerovatno možete više hemije. Ako ste stariji, ne bi trebali baš toliko. Sada smo spremni da ih pohujemo. Znači samo brašno i aleva paprika.
Sada stavite malo ulja na vatru. Izmijete šnicle. Jedno po jedno ispržite. Kako trebalo bi malo da zagori. A ne treba da se isprži unutra, samo s polja. Kada je prošlo pola sata, drugari, uzet ćemo jedan svež beli luk. Njega ćemo da oljuštimo. I naše šnice su gotove. Ostalo nam još samo da ih probamo. Mirišu divno. Maco, malo ti se sviđaju. Predivne su. Tako da ponekad i klošar pojede neku kravicu. I maca voli. Pozdrav, vidimo se u sljedećoj epizodi Klošarske kuhinje. Ćao!